Mene interesuje. Šta te interesuje? Evo sad, svi su naši. Da, bome, šta se interese? Kako, evo sad, da znamo svi kako si Sanjo Gege. Da ne priča roda, priča mi. Ne, pa ja sam da Sanjo... Evo sad, ali da mi pričaš kako je bilo? Pa šta, kako je bilo? Jel on došao? Ne, opet smo tamo bili. On gde? Pa u, dole, u, ne u prizemlje tamo. De, u dole ovi, u vikindicu tu. I na kreve, sedi. Kad uđe Gege? Ne, ne on je seo. I go do pola. A ti uđeš? Ja ti već bio tu? Ne, ja dolazim, znači, do pola, ja dolazim i uvati, pustio sam ruku na cistu i sam se probudio, evo to je to. Pa čekaj, ti se digao? Ne. Pa što si pustio ruku na cistu? Pa šta ja znam, moj prijatelj, ono, ja kao ono, zdravo, ja ruku na cistu i sam se probudio, evo to je to. A nije tako, nije. Pa kome ruku na cistu stavio? On Gegiju. On Gegiju, bre. Gegiju. A? Išta. Pa nije to da on priča da si ga to jebo. E, pa posle pustili i buvo odmah. Druga priča. To nije mu pravio sve? Ne, ne, on ne. Ja mislim da si mu gamunao malo. Šta je bilo? To mu je najbolji prijatelj. Samo smo ostio za sin. A malo sa gledajte, ne može svako. Pitaj mu rodu, dao mu ga surdukno. Ma šta ću ti bre, kak je roda, kak je roda. Šta on je bilo? Dobro. A mi će, evo recite se, ej. Aj bre, aj, buki smo... Kakav recite, bre? Da, tu između, ako, kako? Jaj ti, ama ne mogu oni džabe nikad, pa ja sam pošten, ti si pošten. A ovi ne pošteni, oni ima svašta da lupaju. Tako, da. Jaj ti znamo nas. Mare. Dobre, ne sanješ malo tom priče, malo. Da, to... Ti ko da si pede? Nisam ja pede, ja sam čovjek za mene, nisam ja za... Pa ako sanjaš sve muči. Kako ne sanjaš? Mare, sanjam ja ženske! A šta je rekao za mene? Šta ti rekao za mene? Mile! Kaže, Sanjo te mazio se ono, pa buki... Je bio ne, a kaže jesam sam ja, pa rekao, šta on radio? Pa kaže, sam ja pitao, Gege je boli? I on mi kaže, ne boli, da ja sam ga jebo, ja ga pijem, pa si kršio. Kaže, taman kad sam trebao da srčim, ja se probudim. Evo tako, a čale moj dodat, kaže, buki, pa je bile mokre gaće. Je bilo sad. Ali vidi, ruke u džepove baš. Tako? Vidi, ruke u džepove. Igra bilijar. To nikad nisam, nisam ni stanio ja tako. Ali čekaj, buki, kako ne stanio si imao pazi dve komplike odlične? Pa bo, to ne mi dođu u to, ja se krčim, to samo to ne mi dođu. Pa imaš...